Part 3 škola. Rekla sam ovom učeniku da dođe na privatni čas. Kako da dođe na privatne časove? U redu. Dosta. Ajde uči, padeće. Padeži plus padeži su jednako padeži. Ajde, šta pričaš to? Šta pričaš? Šta si rekao? Ajde dole. Jebeću ti mamicu zbog ovoga. Jebeću ti. Učiteljica radi habuš babuš. Profesorka. Šta? Vidite šta je drugo. Sram te bilo! Sad ću stavim da te gađam. Sad ću ti bio stavim! Jer samo siske. Jer samo mikse. Jer samo siske. Jer samo kurci. Jao jebem mu mami. Jer Sram te bilo. siske. Jer samo... Sad ću te gađam!